Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u TV Slagalicu. U 47. emisiji 80. ciklusa večeras ćete gledati prvi susret našeg četvrtfinalnog para. A sutra ćemo znati ko je to naš četvrti polufinalista, ali do tada ima mnogo da se igra. U poziciji plavog takmičara Bojan Nikolić. Bojane, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli ponovo. Hvala. Kako ste? Dobro. Ste spremni? Jesam. Ste posebno pripremali za Ne baš. ovo takmičenje? Ne, pozicija je tamo, izvadite. A na poziciji crvenog takmičara Nenad Vujinović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dobro nam došli ponovo. Hvala, bolje vas. Osmih. Prvi susret možete početi. Prva igra Slagalica, tražimo najdužu reč, a večeras Bojan prvi bira. Nadamo se da će ovako biti u trećoj igri, korak po korak, da ćemo prvi korak za Bojana večeras. Bojana, slušajte. Nenad, slušajte sada vaš korak.